I pozdrav svima ljudi, Đorđe ovde i ljudi dobrodošli u novi video. I ljudi, danas radimo jednu reakciju na Bakinu novu pesmu Baka Prase Autotune Official Music Video. Da vidimo da li je dovoljno isprezivao Anđelu i Nađu. Kao što možete da vidite, pesma ima za oko sat vremena 232.000 pregleda, verovatno i više. Tako da možemo da počnemo sa ovom reakcijom i da pogledamo šta je to Baka uradio. Znači da počnemo. Na početku vidimo ovde neku vatricu, lepo. Ovo je jedna baka. Možda je ovo u stvari kao vatrica, kao neka metafora da gori ovaj dis, da gori. Pa hajde da vidimo. Baka od dve zle princeze. Dobro, realno ovde ih je, malo ih je rešio, ovo je dobro, odličan početak, on kao tu lista ovu kao knjižicu, počinje bajkica, sve lepo urađeno, sviđa mi se, sviđa mi se. Sve si ružni, nosile proteze. O, rešio ih ovde, pošteno, lepo ih isprozivao, uopšte nije, onako i ovaj bit, baš lepo vozi me, onako, dobar bit, lepo zvuči, da čujemo dalje, za sada sve okej, odlično, i full ova pozadina, iza Baki, on onako čita kao lista, o, odlično, odlično, skroz nešto drugačije, što je on... Ovo do sada nikada nije radio, ovo je nekako drugačiji dis i baš onako je skroz i cool. Vidite kako vozi pesma, onako tera vas da pevate i onako draga je, dobra je, a u isto vreme ih je isprozivala i onako napljuvala do kraja na maks, tako da, odlično, odlično. Ponovo, ovo je baš onako brzo. Dobro, on nije loš ovaj deo ovako ubrzan. Ali Baka je u onom klipu, ako se ne varam, u Luksovoj pesmi dosta isprozivao onog
Dulija ili kako se beše zvaše. A sada ću vam pokazati kako izgleda taj deo za koji sam vam rekao za, da je baka isprozivao malo Dulija. To nije baš to tako trebao da snimi. Pa da to pogleda. Ova faca, vrati, svi sjeri. Znate, sada će da krene ovaj deo jeziva, koji sam vam rekao i pokazao. Gledam ribu kako igra i zamišljam kako igra na mene. I... da vidite šta je baka u tom trenutku rekao. A i opet. Znači no hate, ali eto, da vidimo šta je tu baka rekao. Znači nemam nikakve veze ni sa ovom dramom, ni sa ovim ovdje ocjenjivanjem, nego čisto samo da vam pokažem šta je tu baka otpevao slično kao ovdje Duli. Bože me sačuvaj, šta je ovo bilo? Ovo Duli je inače gotivan lik, ovako ok, skroz. Ali ovo što je on upravo rekao. Da mi je isprozivao Kevo, ja ne bih znao, ono, ne bih imao pojma što je on rekao, kao, rekao bih ok, znaš. A lik je to snimao iz 26 lera, jedna rečenica, druga rečenica, treća, četvrta i preklapa ih ovako, što ne može u jednom tejku da to snime, tako da ovde za rep jedna četvorkica, dvojkica, koren iz 2 je 1. To je to ljudi, to je taj deo koji sam samo htio vam pokažem, na koji sam mislio da se ne biste zbunili. A mi sada idemo dalje na reakciju bakine pesme koja je top, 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 znači stvarno ekstra pesma. Da nastavimo. Zakon je bilo ekstra bez jedan. Malo pre je možda malo ispao iz flowa nekako, ali dobro, dobro, ništa važno da distrek gori, onako grmi. Ovaj smeh na kraju, kao više kao podsmeh na kraju, kida, sviđa mi se. U redu ljudi, pogledali smo ovaj dis. Ako se 10.000 lajkova, samo 2.000 dislajkova verovatno sa strane Anđele i Nađe. Ja se nadam da ste vi uživali, ako jeste, ostavite like, share i subscribe, komentarima mi pišite šta biste sljedeće željeli da vidite, lajkujte ako želite da ponovo radim neke ovako reakcije, ocjenjivanja i tako to. I sami znate da mi je prethodni kanal obrisan, tako da sam počeo iz početka, vratit ću stare klipove na kanalu, pošto mi je... nekolicina vas tražila kao vrati stare klipove, šta se dogodilo i tako to, i zbog sebe i zbog drugih, možda će prethodni da ponovo pogledaju, neki novi koji dođu će vidjeti te klipove, tako da vratit ću onako u sljedećih 15 dana, mjesec dana klipove koji su bili na prethodnom kanalu, a onda ću krenuti nadalje sa videozapisima i sa klipovima, izbacivaću, bit će tu PUBG-a, bit će tu Rocket League-a, bit će svega. Ako vam se svidio ovaj klip, ostavite like, share i subscribe, a mi se vidimo u nekom sljedećem klipu i do tada, P!
pozdrav.